Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u novu emisiju Zona sporta. U nedelji za nama u futbolu reprezentacija Srbije je arhivirala Ligu nacija, uspešno smo završili to takmičenje, a što se niškog futbala tiče i navijača ovde u Nišu, najsvežija vest stiže iz Beograda, Radnički je remizirao sa ekipom Čukaričkog u utakmici punoj preokreta, utakmici u kojoj je dva puta stizao rezultat, na kraju je bilo 2-2 u izuzetno zanimljivom finišu. Što se vikenda za nama tiče, obeležio i početak regionalne lige u košarci. Što se Niša tiče, mi nemamo tih problema i tih briga u košarci. I regionalna liga i košarkaška liga Srbije su počele bez niških timova. Narednog vikenda te kreću niški košarkaši u prvoj srpskoj ligi, koja im je domaćina ove godine. Rukom košarka i futbal nećemo imati u večerašnjoj emisiji, ali ćemo imati rukomet i vaterpolo, roller sport, pikado i pogledajte najavu. Šta još? Nisa slavila protiv medicinara. Ekskluzivno o niškom i svetskom rukometu Đorđe i Sorina Teodorović. Vaskrsava i vaterpolo klub Nais. U zoni sporta za vas Igor Lazić i Marko Bolović. Bogat vikend u Nišu za male sportove. Predstavljamo roleraše i pikadiste. Pratite zonu sporta, rekreacije i relaksacije. Premijerno ponedeljkom u 18.30. Rukometašice na Ise stigle su do prve pobede u šampionatu. Ubedljivo je savladana ekipa medicinara, a već u utorak rival je ekipa železničara i putuje na Isa u Inđiju. U trećem kolu Arkus lige rukometašice na Ise stigle su do prve pobede ove sezone i pozicionirale se na mesto koje vodi u play-off. Pred priličnim brojem gledalaca u hali Čair savladana je ekipa medicinara sa 26-20. Bila je ova utakmica koja se dijametralno razlikovala od prve dve na Isine utakmice u ovogodišnjem šampionatu, u kojima je ekipa iz Niša loše otvarala meč i onda jurila za ostatak. Ovoga puta ekipa trenera Đorđa Teodorovića dobro je otvorila meč. Na semaforu je u četvrtom minutu stajalo 4-0, a nešto kasnije bilo je i 6-1. U tim trenucima odlična je bila na golu Katarina Ivanović, pa je to ulivalo samopouzdanje celoj ekipi. U 21. minutu je Naisa vodila sa 10-5, a onda je došlo do pada u igri. Gošće prave seriju do 5-0 i stižu do izjednačenja 10-10. Ipak do poluvremena Neisa vraća prednost na svom kontu i stiže do 12-10. Do sredine drugog dela medicinar je bio u igri, a onda do izražaja dolazi odlična fizička sprema Neise. Niški tim u 47. minutu golom iz kontre Sanje Stamenković stiže do 5 golova prednosti, 20-15, i tada je bilo jasno da bodovi ostaju u Nišu. Domaća ekipa je do kraja utakmice uspela da razliku uveća do 6 golova, taman koliko je i bilo potrebno da Neisa skoči do četvrte pozicije, koja na kraju osnovnog dela šampionata vodi u play-off. Za igračicu utakmice proglašena je golmanka Neise, Katarina Ivanović, koja je imala 11 odbrana, mada je u samom finišu nekoliko uspešnih intervencija imala i Katarina Kosanović. Dobro smo otvorile meč, ušli smo oštro, odbranu smo stegle, posle kontranapad, dobar napad, malo smo posle drugom poluvremenu mašili, ali dobro sve je. Sve samo dobro smo odigrale i uspjeli smo da napokon da prekinemo onaj loš niz i sad nastavljam. Nadam se da ćemo da nastavimo ovako. Najefikasniji u domaćem timu bili su kapitenka Olivera Nikolić sa 7 i Tamara Simonović sa 5 golova, dok su po 4 gola postigle Sanja Stamenković i Teodora Petković. U gostujućoj ekipi najefikasnije je bila Aleksandra Vasić sa 7 golova. Prva pobjeda na Ise za mirniji nastavak prvenstva. Čestitam na velikom srcu i na prva dva boda u sezoni svojoj ekipi. Nije lako pobeđivati utakmice koje moraju da se pobede. Mi smo imali žestoke sastanke u toku prošle nedelje i jedva čekali da ova utakmica dođe. E onda bio je fokus na te neke stvari koje su morale danas da funkcionišu. E kad je tako, onda igračice se malo uplaše, nemaju ni to takmičarsko iskustvo sve da bi
mogle da odrade ono što smo se dogovorili, ali imaju veliku odgovornost i veliko srce, veliku želju za pobedom. Ono što raduje je otvaranje utakmice, to smo rekli da mora biti primarni fokus. To otvaranje je bilo jako dobro, ali još uvek nismo u stanju da držimo kontinuitet u toku meča, da bi se na vreme odlepili i ušli u jednu sigurnu završnicu. Tako da sad treba poraditi na tome, dobro je da je rezultat ono što radimo i ono o čemu pričamo, ali treba formirati ekipu za malo ozbiljnije nastupe i za ono što nas čeka u sledećim kolima. Zahvalio bih se publici, bili su fenomenalni, zvali smo ih na presu da dođu, došli su danas, stvarno su nam pomogli i ovo je pravi put. Nadam se da će ova pobeda koja je zajednička značiti puno. Na ISA u narednom kolu, utorak 4. oktobra, gostuje ekipi Železničara u Inđiji. Vraćamo se u studiju, mi smo ovde već započeli razgovor. Veliko mi je zadovoljstvo da predstavim večerašnje goste. Sa nama su, već ste ga videli u prilogu, Đorđe Teodorović, trener ženskog rukometnog kluba na ISA. Dobroveče, i sa nama je i njegova supruga, čuvena rukometašica Sorina Teodorović, rukometni trener koji danas živi i radi u Norveškoj. Dobroveče i dobrodošli u Zonu sporta. Dobroveče, bolje vas našli. Đorđe, da počnemo evo sa vama i sa ovim prilogom, da se nadovežemo na ovaj prilog koji smo gledali do sada. Tri kola su iza nas, na ISA jedna nerešena utakmica, jedna počela je minimalnim porazom, nerešena utakmica i sada pobjeda. Kako biste prokomentarisali dosadašnji deo prvenstva? Pa kad nije pun učinak, ja nisam nikad zadovoljan, tako da želja je bila da imamo 6 bodova, ali evo 3. Pa malo splet drugih okolnosti, pa su ta 3 bila dovoljno za 4. mesto. Tako da ne možemo biti nezadovoljni, ali mora se poboljšati forma. Imali smo malo peh sa povređenim igračicama. Da, to sam teo da kažem, vi onako krenuli ste kao da. Vaša ekipa dosta promenjena, mlada, yes. Dosta povređenih i rukometašica, tako da... Ali tu smo negde malo zadovoljni, malo nezadovoljni i mislim da to ide kako treba i nadamo se da će u nastavku biti još bolji. Sutra vas čeka veoma težak meč i dugo putovanje pre toga. Šta očekujete u Inđiji? Inđija je ekipa za respekt. Oni su aktuelni šampioni. Uspeli su u prošloj sezoni da okrenu i Bekament i Jagodinu u direktnim duelima polufinala i finala, tako da znamo kome idemo. Međutim, ja sam rekao pre sezone, ne priznajemo apsolutno nikome da je bolji od nas dok to ne dokaže na terenu. I Inđija imala još lošiji start nego mi. Jednu utakmicu su izgubili, jednu igrali nerešeno, tako da gledamo mi svoju šansu i putujemo sutra bez bele zastave. Nema je, rekao sam igračicama da je sklone, da je ne vidim nigde za ovu sezonu. I nadam se da ćemo i poboljšati ovu formu koju smo imali protiv Medicinara i uspeti da igramo u dužim periodima još bolje. Da uključimo u razgovor i Sorinu. Došli ste u Niš ovde, vaš muž je tu. Pratite li šta radi na ISA ove sezone? Kako da ne pratim? Znam sve i gledam utakmice na internetu. I drago mi je da imam mogućnost da dođem tu, da najavim na ISU sutra. Da najavite ISU. Vi ste sada trener u Norveškoj, inače ste dugogodišnja reprezentativka u rukometu, najpre Rumunije, a zatim i Austrije, da upoznamo gledaoci. Za vas je bogata karijera, pa eto, možete da nam kažete nešto o vašoj karijeri, da približimo gledaocima. Možete vi, Đorđe, da nam pomognete ako nešto... Se zaboravim. Da. Lepa karijera sam imala. Sam igrala 200 utakmice za rumunsku reprezentaciju i imam 150 utakmice za austrijska reprezentacija. Impresivni broj. Da. I sam imala sreća da nisam bilo mnogo povređena. I dobro karijera. Sam igrala prvo u Rumuniji kao profesionalna, posle 3 godina u Austriji, u Hypobank smo pobedili Champions League. Posle sam igrala 5 godina u Norveška, 1 godina u Valencija, 1 godina u Nemačka, 1 godina u Dansku i posle smo vratili opet u Norveška. I tamo smo mislili od sad je gotovo moja karijera, treba da mislimo i za decu i sam počela da igram pola kao profesionalna i
sam počela da radim kao profesor u školi. Da. Ta, i danas je tako, profesorstvo u školi i trener. Treniram Stefan, da. Kažite mi, možete li da uporedite, evo znate ovdje kakva je situacija u Srbiji, kakva je situacija u Norveškoj, u čemu su to razlike, osim malo u standardu? Tamo ima drugu mentalitetnost. Drugi mentalitet. Da sve je lakše da deca ne, da kad mislite o deca, o trening, da deca nema stres, da deca ne misli na rezultat, da deca samo da dođi da se igra. I za veliko ljudi, ja obožavam i moju posao, znaš, posle ovaka karijera, da. Ne mogu ja da sedim samo na, na klupe ili da u jednu biro da sedim ceo dan za kompjuter. Meni treba mi da akcija. Se kreće. Da. Adrenalin. I da, i dobijem ovo za, u školu, znaš, ovo je najlepše za mene. Norveška je isto velesila rukometna, zanimljiv. Rukomet je veoma zanimljiv sport za razliku, možda recimo samo fudbal je još takav, da je u celom svetu, ajde da se sad u Evropi, recimo košarka, te skandinavske zemlje gore nisu nešto mnogo zainteresovane za košarka, ali za rukomet cela Evropa ga igra. Đorđe, vi isto pratite, verujem, sve, pa tako da možete vi nešto da kažete o tome šta mislite. Šta je ono što nama nedostaje, a što ima recimo u Norveškoj? Što se tiče pre svega tih mlađih selekcija, bih voleo sa vama o tome da porazgovaram malo o potencijalu koji Niš ima, da li je dovoljno iskorišćen i da li ćemo ga iskoristiti u narednom periodu? Hoću, ja ću samo da se nadovežem na ovo što je Sorina pričala o svojoj karijeri. Vidim da je ona jako skromna, ne želi da, da zato sam sebe stavi rekao, u prvi da, plan, da ali ona je imala impresivnu karijeru u jednom dugom periodu. Od 7-8 godina je bila zaista najbolji desni bek na svetu. Sorina Lefter, Lefter to je prezime. Rođeno prezime, tako da je vrlo brzo u Rumuniji sa 17-18 godina otkriven njen talenat i klubovi su se mačevali ko će da je dovede u Evropu. Uspjela je Hypobanka, tamo je bila 3 godine. E onda je krenuo taj uspon norveškog rukometa, gde su oni dovodili mega zvezde. Dovedena je Anja Andersen, Presorine, pa Camilla Andersen. To su, Cecilia Leganger je bila u njenom klubu. I onda je Sorina došla kao šlag na tortu i taj njen klub Bekkelag je osvojio toliko željenu titulu u Norveškoj koju nikad nisu osvojili pre toga. Tako da ona ima iza sebe neverovatnu karijeru i pravo je uživanje i zadovoljstvo s njom pričati o rukometu. To je znanje koje je neverovatno. E sad, razlike su velike. Norveška i naš balkanski sistem rada, to su potpuno dva različita sistema. Tamo je neko bio jako pametan na vreme, progurao je rukomet kao nacionalni sport u medije. To je rezultovalo da je interes veliki. Na osnovu toga se stvorio kvantitet. Deca su želela da idu na rukomet, a svi ti aranžmani ili turniri, utakmice koje su deca igrala, bila su propraćena sa raznim događanjima koja nisu rukometna. I to su happeningsi na kojima deca dođu i provedu ceo dan i osjećaju se zaista veličanstveno. Tamo nije bilo fokusa na rezultate, na razvoj. Važno je da bude mnogo dece i onda iz tog kvantiteta izlazio kvalitet. Ja kad bih vam rekao da u Norveškom rukometnom savezu radi 160 ljudi, to je jedna ozbiljna organizacija, recimo u regionu Oslo, koji je malo veći od ovog niškog regiona, prijavljeno je ukupno 1600 ekipa koje igraju rukomet. To su ogromne brojke i na osnovu toga izlazi veliki kvalitet. Nisu oni neki znalci. Oni su uvek gledali prema nama, prema Balkanu, kao nedodirljivima u odnosu na rukometnu igru, kako mi to igramo i kako prezentujemo na terenu, ali su nas prešišali u drugim stvarima, počeli su da se zanimaju sa onim što mi nemamo, fizički razvoj, individualni razvoj i sada je to otišlo mnogo daleko. Sada je to medijski sport, ulaže se ogroman novac, igračice su od izuzetnog kvaliteta, već one osvajaju toliko medalja, tako da mislim da mi taj model ne bi mogli da primenimo ovde.
Ali da li možemo nešto, pošto je to došlo vreme u rukometu da moramo da prepisujemo sada mi od ostalih, možemo li nešto pozitivno da uzmemo kao primer i da eto da primenimo na ovaj grad prvo da podignemo stanje sporta? Naravno, ja nemam dilemu da je rad sa mladima jedini put u Srbiji. Mi smo uvek bili producenti velikih talenata. Kod nas su talenti možda i najbolji u Evropi. Imao sam sreću da treniram našu juniorsku reprezentaciju koja je na zadnjem prvenstvu pokazala svu raskoš talenta. Tako da od toga se ne sme... Svojili ste bronzanu medalju na evropskom prvenstvu u Portugalu. Tako je. I od toga se ne sme odustajati, ali ono što bi mi trebali da usvajamo, to je nivo organizacije. Mi smo nekako usnuli u onom prelazu iz jednog sistema u drugi. Nismo kao sport uspeli da se izborimo za neke pozicije. Košarka, fudbal, odbojka, vaterpolo su dobili pozicije koje rukomet nije. I mi smo tu usnuli u organizaciji, sve manje izbor dece imamo i još plus kada nema organizacije, onda to bude tako. Ali dolaskom nove garniture u Rukometni savez Srbije, ja to stalno ponavljam, ljudi će misliti da sam njihov čovek, pa zato to, ali stvarno se desila promjena, desila se ozbiljna promjena i gleda se, svaki kamen se podigne i okrene, šta se tu može poboljšati. Ja imam ogromnu veru da naš rukomet gazi pravim putem i da će vrlo brzo, kad kažem vrlo brzo, to je neka perspektiva 5 do 10 godina, doći na ono što mu pripada. Dobro, a kada to prebacimo na klubski nivo i na Niš, Sorina, vi znate da je Niš rukometni grad, da je ovde, kada pitate ljude u Nišu, sport broj 1, Radnički je broj 1 u fudbalu, ali sigurno je rukomet sport broj 2, svi se sećaju i Železničara u kome je Đorđe radio uspešno i na ISA donosili su velike uspehe ovom gradu. Može li Niš da se vrati na te? Pitam vas i kao čoveka koji je radio u muškom rukometu, ima ozbiljne rezultate za kratko vreme i sada u ženskom. Apsolutno. Ja stalno ponavljam da ne postoji grad u Srbiji koji ima veći kapacitet od Niša. Nišlije su zaljubljene u rukomet. I to se osjeća atmosfera na utakmici, međutim oni znaju šta je kvalitet. Tako da veća poseta će dolaziti onog momenta kada ekipe budu nastupale bolje i budu u stanju da se suprotstave evropskim ekipama. Ako iko to može u Srbiji, može Niš. Ja znam kakvo je gradsko čedo želja. Ljudi samo pričaju o starim danima, o Tuti, o Čanetu, o kako se igralo sa Gumersbachom, kako je to bilo u Evropskom kupu sa Lemgom, jel? Mora doći to ponovo. Niš se bori, Niš je bio na dobrom putu, imao je jednu kratku pauzu, sada je na ISA preuzela primat, dobro se radi, nadam se da će i želja vrlo brzo ozdraviti. Onog momenta kada se stvore dobri uslovi, kada rad u klubovima bude dobar, ja mislim da Nišu ne može niko parirati u Srbiji. Sorina, kako je raditi sa Đorđem? Vi ste imali prilike u jednom delu karijere i da radite zajedno. Smo imali sreća da radimo zajedno kao trener i kao igrač i trener. I kao žena i muž. Sve smo imali. Kakva je bila saradnja na treneru? Super, ja poznam on pozna mene, znam šta možemo kod rukomet, kad pričamo sad od rukomet, i nije lakše zato. Ja sam temperament i on je temperament i hoću da pobedem i on hoće da pobede. Ali ja sam bila na terenu, ja sam bila šef. Koji je njegov recept da izvuče najbolje od igrača na terenu? A videli smo u ovom periodu da ume to. Ja mislim da on ima dobru taktiku i vidi šta se radi za terenu i šta treba u ovom momentu da se promeni, da dođi, da se pobede. Ja pretpostavljam da vi dosta razgovarate o rukometu i ovako privatno. A kažite mi, Đorđe, mlade selekcije, mlade rukometašice, kakvo je sad stanje, popularnost, da li je dovoljno? Ja znam za neke druge sportove da su dosta popularni, poput odbojke za devojčice, košarka nosi dosta. Kakva je situacija u rukometu sa devojčicama, pošto
To nam je nešto što je u prošlosti donosilo rezultate. Taj rad sa mlađim kategorijama uz neko, naravno, uvek za vrhunske rezultate potrebno je dovesti kvalitet koji nedostaje sa strane, ali imamo li mi to u Nišu i hoćemo li imati u narednim godinama? Ne bih ja da glumim nekog poznavaoca sada u ovom momentu. Počinjem da se upoznajem malo sa situacijom. Ono što vidim direktno kod nas u klubu, postoje izvanredni talenti i moj zahtev je bio da se na svakom treningu seniorske ekipe pojavi dve igračice iz škole rukometa. I evo, to već daje rezultate. Sa neke dve, tri igračice smo pričali da ih priključimo na permanentnoj bazi. Tako da, što se tiče talenta, mi nikakav problem nemamo. E sad, kako to u celoj Srbiji ili u celom Nišu funkcioniše, ja to zaista ne znam. Upoznat sam sa stanjem u rukometu kod dečaka ili kod muškaraca i tu mogu da kažem da nas čekaju jako lepi dani. Mi smo imali juniorsku reprezentaciju koja je apsolutno konkurentna svima, po mom mišljenju je najbolja na svetu. Imamo kadetsku reprezentaciju koja je izuzetna, nije uspela rezultatski da se nametne u poslednjem prvenstvu, ali to su talenti koji već igraju u ozbiljnim klubovima. Tako da, ako se radi na ženskoj strani ili kod devojčica kao kod dečaka, tu zime nema. I malo pre sam rekao da se mora fokus okrenuti baš na taj rad. I evo, ovi dani, nedelje i meseci koji dolaze, ja zaista želim da se upoznam šta se to dešava u ovom regionu i kako bi mogli da se bolje organizujemo. Đorđe, vi ste ovde u Nišu za kratko vreme ostavili sjajan utisak i da znate da Nišli od vas i u narednom periodu očekuju da nastavite tako i da nam vratite rukomet tamo gde mi mislimo da nam da pripada, to je naš sport. Zahvaljujem vam se puno na gostovanju. Sorina, hvala vam puno što ste došli danas. Đorđe, puno sreće u nastavku prvenstva, prvo sutra u Inđiji. Hvala na gostovanju. Mi sad idemo na reklame. Nakon rukometa prelazimo na vaterpolo i ponovo sjajni gosti u studiju. Sa nama Igor Lazić, golman i kapiten vaterpolo kluba Nais i Marko Bolović, desni bek vaterpolo kluba Nais. Momci, dobroveče i dobrodošli u zonu sporta. Dobroveče. Povod za razgovor, petak i subota i nedelja, petak, subota i nedelja, turnir u Nišu u okviru druge Jadranske lige, koja se inače zove A1, ali ako je A1, ona je druga, prva se zove, kako beše, Premier Liga. Šta nas to očekuje za vikend? Pa ovako, ove godine, kao i prošle sezone, ta Jadranska liga zbog mnogo velikog broja utakmica i evropskih utakmica ovih najboljih ekipa srpskih, hrvatskih, crnogorskih, su napravili da se igra po tom nekom sistemu turnira. Donekle je to takva odluka donešena i zbog COVID situacije, da, zbog stalnih prelazaka granice. Ali ispostavljamo se da je dobar sistem. Ali dobar je, jeste. U principu odigramo celu ligu, imamo 12 ekipa, mi ćemo odigrati sa svakom ekipom po jednu utakmicu do kraja, ali će to biti podeljeno na 4 turnira. Prvi turnir je baš, kao što ste rekli, u petak kod nas na bazenu. Mi smo domaćini. Ugostit ćemo, u tom prvom turniru su regionalno najbliže ekipe poređane u četiri grupe. Mesto domaćina. Da, da. Tako da nam dolazi Beogradski Vukovi i Valis iz Valjeva za taj prvi turnir. A onda posle kreću ukrštanja sa drugim, koji su sad bili u drugom nekom gradu i tako se ukrštamo. U principu sa svakim ćemo odigrati po jednu utakmicu na kraju i održat će se taj format, jer Jadranske lige nije liga, ali je u tom nekom turnirskom sistemu, ali je super, generalno super je da se održava i dalje. Marko, ti si ovog leta došao u Niš, tako, iz Valjeva, ekipe koja umalo da igra umesto Niša, umesto Naisa, prvu našu ligu. Kaži mi, ti možeš da nas upoznaš sa ovim ekipama koje dolaze za vikend u Niš. Dakle, Valis je iz Valjeva i Vukovi iz Novog Beograda. Pa Valis je već prošle sezone napravio mnogo dobru ekipu i bili su, iznenadili su, njima je bio cilj opstanak. Međutim, na kraju su završili koji
ja mislim, šesti ili sedmi, baš su šesti. Iznenadili. Ove godine su dodali još par iskusnih igrača, tako da sigurno gledaju da, da budu u gornjem delu tabele u Superligi ove godine. Tako da nas tu očekuje težak meč, a Vukovi to je druga ekipa Novog Beograda, to znamo svi. Oni su prošle godine ušli u Superligu iz prve A lige bez, sa jednim porazom od nas u Valjevu. I sve ostalo pobedama kao prvi, tako da... Da kažemo i to malo pre, kažete šesto mesto, naša liga je sada jedna od najjačih u Evropi, pretpostavljam da naši gledalci to znaju, zaista impresivna liga, zaista jaki timovi i nakon ovog vikenda odmah kreće i takmičenje u domaćem prvenstvu u kome učestvujete i vi. Kažite mi kakve su ambicije, veoma težak posao pred vama. Jeste, stvarno je liga nikad jača, mislim mi u Srbiji imamo zadnjih 15 godina, na primjer, svi ovi uspesi reprezentacije i to, imali smo celu reprezentaciju koja je igrala negde po Evropi, a evo sad je, svi momci su u zemlji, čak nevjerovatno, imamo i neke reprezentativce Španije, Grčke, Crne Gore koji igraju kod nas u ligi, to stvarno nikad nije bilo na tom nivou i u tolikoj meri zastupljeno da naša liga bude, pa bukvalno je najjača. Sigurno ima najveći broj kvalitetnih ekipa trenutno u Evropi, čak jače i od italijanske i od mađarske lige koji su godinama držale standard. Tako da nama će biti izuzetno teško. Imamo, mislim, grčevita borba za opstanak, nema šta tu da se krije. Deseto mesto, ima 10 ekipa, deseto mesto automatski ispada. Deveti igra Baraž, kao prošle godine mi što smo igrali play-out. Mislim da ovaj sistem takmičenja treba onako jedno podrobno objašnjenje. Možemo da približimo gledalcima malo. Jeste, dosta je konfuzno. 10 ekipa, 9 kola, po jedna utakmica, nakon toga play-off, play-out, kako beše? Nakon toga se deli prvih 6 i od 7. do 10. i tu se igra još po jedna utakmica. E, onda prvih 8 ide play-off. Dakle, 6 i 2 iz ove... 2 koje budu iz ove donje, da. A 9 i 10, 9 će igrati play-out protiv druge ekipe iz A lige i 10 ispada direktno. Tako da je baš nezgodno. Mi ove godine stvarno imamo nikad mlađu ekipu. Ja ne pamtim stvarno da smo sad... tako mlade momke morali da ubacimo u vatru, jer jednostavno mi smo, da podsjetimo, ovog leta Niš, mi pričamo u Baražu, je li tako, poraženi od Markovog tima, ali ste vraćeni u ligu iz Valjevo je odustalo, je tako? Pa ugasio se klub. Ugasio se klub. Imali su financijske teškoće i to nisu mogli da iznesu. I mi smo bili dosta skupa ekipa prošle godine, da kažemo, za tu A ligu. Napravljen sastav da uđe u Superligu, međutim nisu mogli da iznesu to financijski sad dalje da drže taj klub. Tako i sad su se spojili Valis i Valjevo i tako smo mi ušli opet u Superligu. Igore, i Niš imao finansijske probleme, ali se na svu sreću nije ugasio, nastavlja se dalje. Šta možeš da kažeš o ekipi ove sezone? Već si počeo, ja sam prekinuo. Pa ne, nema problema. Pa ništa, mi generalno, klub kao klub je stabilan, nema dugovanja, to je jako bitno. Ali za neke ambicije nemamo sredstava, stvarno, niti da dovedemo neka pojačanja koja bi nam mnogo značila i svako bi nam doneo sad s nekim iskustvom ovog Superliga. Stvarno je jaka liga, mislim, nevjerovatno je jaka liga. I imamo petoricu momaka 2006. godište koji su s nama u ekipi sad trenutno i sigurno će dvojica, trojica od njih uvek biti u sastavu. Tako da nikad stvarno nije bila ovako mlada ekipa, ali šta da radimo, to nam je što nam je, mislim, sport je... zanimljiva stvar, nije baš uvijek da se... Dobro, mislim, prednost tim mladim momcima će sigurno biti igranje u takvoj konkurenciji, verovatno će oni brže da prođu taj razvoj i da se... Oni će da preskoče par stepenika u razvoju, morat će da ulete u fakultet posle osnovne škole. A što se tiče ove A1 lige, kakve su tu ambicije, može li tu nešto više se uradi, pošto prošle sezone ste tu bili na 6. mjestu, a u Superligi 9.
Jadranska liga? Da, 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 Jadranska. Pa mislim da je situacija slična. Ove godine se pojačao Primorje dosta. Mm-hmm. Oni su i prošle godine jedva su ostali u donjoj ligi, u baražu su ispali. To jest, nisu se kvalifikovali za prvu, tako da mislim da je slična situacija, pa ali dosta zanimljivija jer ima dosta ekipa koje možeš da dobiješ. To sigurno da će biti malo veći motiv za nas. Veći motiv, pa naravno, naravno, kako ne. Igore, ti si dosta dugo u Nišu. Koja ti je ovo sezona? Ovo mi je 10. ukupno s nekim pauzama i razmacima. Sa pauzima, nešto dve godine u Vornu. Privikao si se na Niš, sad si... Jesam, da. Tako da se osjećam domaći. Marko, kako se tebi sviđa ovde? Pa i meni je treći put. Treći put, treći povrat. Treća sreća. Treća sreća, dobro. Znači da je lepo ovde čim se vraća. Osim finansijskih problema, verujem da imate dobre uslove za rad, da može da se napreduje ovde. Ma naravno, super. Mi imamo, bazen nam je odličan. Imamo termine koje smo od uvek imali, tako da tu stvarno ima prostora za rad, napredak. Mislim da će to najbolje iskoristiti ovi mladi momci što smo upravo i pomenuli, da će uleteti u da kažem, odmah u jak ritam. Tako da njima će najviše koristiti ovako i liga i iskustvo koje će da dobije igrajući protiv do jučerašnjih olimpijskih šampiona koje su gledali na televiziji. Da, mislim. Da. Ajde, mi smo dugo u ovome, mi svi znamo tu vaterpolu, ali njima će to da bude baš onako. Ajde, pomenuo si, znači, da pomenemo i ovo što se desilo u reprezentaciji, ostavku je podneo selektor Savić, samo neki vaš kratak komentar, mišljenje, ništa više od toga. Da li će to da utiče, kako može to da utiče na razvoj vaterpola u našoj... Pa ja mislim da ne bi trebalo da bude nikakvih sad mnogo velikih problema zbog toga. To je neki logičan... Pa tako reći, da, Dejan već 10 godina vodi, ja ne znam, i on sam ne može da izbroji verovatno sve zlatne medalje. Ne medalje, nego samo zlatne medalje ne može da ih izbroji. Mislim, dva olimpijska, dve olimpijske zlatne medalje su dovoljne, tako da... Mislim, verovatno i u njemu postoji neko zasićenje. Mislim, što je normalno. Ali ne treba da brinemo nešto specijalno, jer ovi mladi momci stvarno imamo potencijala velikog. Generacija 2001. prošle godine bila prva na svetu, evo sad su ovi 2004. prvi u Evropi. Znači, nije uopšte toliko... Jeste na evropskom bio neuspeh, 9. mesto, ali pogodile su se neke povrede. Duga je bila sezona, 4 takmičenja su odigrali preko leta sa selekcijom i mislim i oni ljudi treba da... Jednostavno, nemoguće osvajati toliko medalja. Pa da. Dek je počeo sa 7. mestom, pa je... Da, prvi turnir je bio 7. mesto i onda je krenuo sa zlatima do kraja zlata. Ništa, za kraj, samo da pozovemo, znamo li termine, petak, subota i nedelje, da pozovemo gledalce? Znamo. Petak večer mi igramo o 20 časova protiv... Vukova, da. E, onda u subotu se igra utakmica uveče, ali ne igramo mi smo u subotu slobodni, igraju Vukovi i Valis. I onda u nedelju ujutru 15 do 12 igramo mi protiv Valisa. I tu se zatvara taj prvi turnir. Eto, čuli ste, dragi gledalci, znači petak i nedelja obavezno da stvarno damo podršku ovom mladom timu i početku u teškoj sezoni koja je... pred njima, naravno svi ljubitelji vaterpola, sva tri dana sjajan vaterpol u Nišu. Retkost, evo večera smo ugostili i goste iz ženskog rukometa, iz vaterpola, samo da ponovim, to su dva sportska kolektiva koje igraju najviši rang takmičenja u Srbiji, uz fudbalere Radničkog, to je to što se Niškog sporta tiče, tako da još jednom podsjetim gledalce da imaju priliku da gledaju vrhunski vaterpolo za vikend. Vama puno sreće i sad za vikend i u kompletnoj sezoni i hvala vam na večerašnjem gostovanju. Evo, ja bih samo dodao da ulaz na bazen je kao i uvek slobodan, karte se ne plaćaju, tako da još jedan razlog možda da dođe, da nas podrže. Da vas podrže. Hvala vam puno još jednom i idemo na još jedan blok reklama. Evo odmah na početku, posle reklama, dve ispravke, dakle zaboravio sam i Mašinac je član elitnog ranga takmičenja u Nišu, a i ispravka za drugu utakmicu vaterpolo kluba Nais nije termin nedelja 15 do 12, nego nedelja 15 do 11 prepodne.
Mi prelazimo na tenis. Teniser Teniske akademije Živković, Luka Živković, nakon debija na međunarodnoj sceni i prvih bodova stigao je do prve titule u konkurenciji do 12 godina. Luka je tokom vikenda osvojio Srbija Grand Prix. Turnir je održan u Nišu. A roller sezona na otvorenom je praktično završena. Minulog vikenda vožene su trke u Tvrđavi pod pokroviteljstvom gradske opštine Crveni krst, a mi se podsjećamo prošlo nedeljne trke u Niškoj banji. Sunčano nedeljno popodne u Niškoj banji posle iscrpljujućih kiše i pada temperature samo po sebi mamilo je na rekreaciju. Uobičajena šetnja ovoga puta bila je oplemenjena ekstremnom zabavom, roller crossom. Na glavnoj štrafti bio je postavljen poligon sa preprekama za zaobilaženje, provlačenje i preskakanje. Na njemu su kružili mali i malo veći rolleraši zagrevajući se za takmičenje. Već od 13 sati prolaznici su se zaustavljali zadivljeni brzinom i veštinom takmičara koji su bez greške morali da projure kroz lavirint čunjeva i prečki. Sve su to uradili po dva puta, a na kraju su im se sabirala vremena i oni najbrži i najprecizniji popeli su se na pobednički tron. Je li bilo teško? Jeste, ali sam uspela da se izborim na prvu poziciju. Bilo mi je lakše zato što sam na domaćem terenu. Ja živim ovdje u Niškoj banji. I dva puta sam se trkala u poligonu, a dobila sam 21 sekundu i opet isto vreme. Bilo mi je lepo, bilo je puno dece i svi su se lepo snašli. Drugari su bili dobri, staza nije bila teška. Pa teško je bio onaj krug, jer tu u zaletu smo mogli da padnemo. Klizav ovaj beton ovdje, ove koce? Pa nije mnogo, ali jesu. Takmičenje je bilo jako lepo i svi su se družili. Konkurencija u mojoj kategoriji i u svim kategorijama je bila jaka. Staza nije bila toliko teška, bilo je dosta dece i dece koje uopšte ne treniraju rolere i lepo su se snašli i svidelo mi se ovo takmičenje. Utisak je bio baš lep, meni se baš svidelo, bilo je teško, ali i naporno i bilo je stvarno zanimljivo i uskoro ću opet da idem, pošto zanimljivo. Pa više volim brzinske trke, ali ovaj poligon je bio dobar i bilo mi je odlično. Poligoni su moja jača strana, ali i dužinske trke su dobre, ali je mene lakši poligon. Niška banja je baš lepa opština i super je. Pa sviđa mi se i lepo je park, ima šta da se vidi, možemo posle i da se družimo tu. Učesnika je bilo 50-ak i bez obzira na to što je svaki od njih po dva puta kružio po dugom poligonu, većina ih je bila toliko brza da je vreme proletelo, a pred publikom su se odigrale prave igre bez granica. Pokrovitelj ove zabavne manifestacije, koja je realizovana uz tehničku podršku sportskog kluba Extreme, je gradska opština Niška banja. Za sam kraj zone sporta predstavljamo vam jedan zanimljiv sport sa povodom. U Nišu su se za vikend takmičili najbolji srpski pikadisti. Najbolji pikadisti Srbije minulog vikenda nadmetali su se u Nišu u sali osnovne škole Ivo Andrić. Domaćin je bio pikado klub Čarli iz Niša i gradska opština Crveni krst. I danas je treći takmičarski dan ekipnog nacionalnog prvenstva Srbije i gde se odigravaju pet takmičarska kola. Domaćin je pikado klub Čarli pod pokroviteljstvom gradske opštine Crveni krst. To je pojedinačno prvenstvo Srbije i kvalifikaciju ono za odlazak u Prag. Pikado jeste pre svega pojedinačni sport, ali se održava i ekipno takmičenje kao što je bilo ovoga puta u Nišu. Generalno gledano, pikado je pojedinačni sport i u pojedinačnoj konkurenciji mi imamo samo jednu ligu, znači prvu ligu, ali kada je ekipni deo ovog sporta u pitanju, onda imamo dva ranga takmičenja, imamo prvu ligu i drugu ligu. U prvoj ligi imamo 10 ekipa, dok u drugoj ligi trenutno imamo 16 ekipa prijavljeno. U elitnom rangu takmiči se i pikado klub Čarli iz Niša, kao jedini pikado klub sa juga Srbije. Južno od Beograda ima ih još u Kraljevu, Čačku, Užicu. Klub ne postoji toliko dugo, prvi put je registrovan i osnovan 2018. godine, počeo sa zvaničnim takmičenjem 2019. godine i posle
prve sezone i obezbedio učešće u prvoj nacionalnoj ligi. Pa za početak mi planiramo samo da ostanemo u prvoj ligi, jer jesmo mlad klub u ovome. Federacija postoji od 2008. godine, tako da smo mi nekih 10 godina zakasnili sa time, jer mi smo ujedno i jedini klub uopšte na jugu Srbije. Jer veće interesovanje je na severu Srbije, Vojvodina, tako da pokušavamo malo da približimo i na jugu Srbije. Bilo bi lepo da se to malo umaslovi, da ima više klubova i samim tim veća konkurencija. Pa igrači i ljudi iz Niša su se izuzetno dobro pokazali. Ako posebno pitate za Picado klub Čarli, ja imam samo reči pohvale, prvenstveno zato što su ljudi izuzetno dobri ljudi, dobri igrači i pokazali su se izuzetno kao dobri organizatori, jer evo već drugi put dolazimo u Niš i drugi put se u Nišu organizuje. Ovoga puta ekipno, a pre toga smo ovde igrali i pojedinačno prvenstvo, baš u ovoj istoj sali. I ja bih sad iskoristio i priliku da se zahvalim ovoj osnovnoj školi, gde je direktorica izašla u susret i nama, da kažem, dala ovu salu besplatno, bez ikakvih troškova, i možemo da organizujemo naše takmičenje, što nam je velika pomoć. Tako da, hvala u svakom slučaju gradu Nišu i hvala svima u Nišu i dolazit ćemo ovde i u buduće sigurno. Pa imamo fenomenalnu saradnju sa direktorkom osnovne škole Ivo Andrić, ona je difovac, voli sport, sportista je žena, tako da je prioritet i promocija ove škole, je sala prelepa, škola je nova, tako da je ona i reprezentativna, posebno za ovakve skupove gde dolaze ljudi iz cele Srbije i regiona. Gradska opština podržava sve sportove na našoj teritoriji koji su aktivni, bukvalno smo zastupljeni skoro sa svim sportovima, maksimalnu podršku imaju od nas što se tiče financija, što se tiče logistike i tehničke podrške, tako da se ponosimo tim rezultatom da na našoj teritoriji ima preko 70 klubova u raznim sportovima. Odnedavno u sportove koje pomaže gradska opština Crveni krst svrstao se i Picado. Novi sport, ali sa sve većim brojem poklonika u našoj zemlji. Pa možemo slobodno reći da je Picado u Srbiji nov sport koji se tek razvija i tek smo u toj fazi da postajemo sve popularniji i popularniji. U ovom trenutku postoje 25 klubova i raspolažemo sa bazama od nekih 500 igrača, od kojih je većina danas tu na ovom turniru, tako da smo u toj nekoj fazi razvijanja i nadamo se da će to biti sve bolje i bolje u buduće. Sve je više igrača u Srbiji, a iz masovnosti neretko nastaje i kvalitet. Srbija ima svoje pikadiste, sportiste koji učestvuju na tim WDF ranking takmičenjima. I tu možemo spomenuti slobodno Oliver Ferenca, koji je jedan od najpoznatijih pikadista iz Srbije, koji je bio učesnik i svetskog prvenstva. Ali trenutno u Srbiji imamo isto tako još 3-4 veoma dobra igrača. Tu su iz Black Coda Kovačević, zatim tu je Ašćerić iz Podruma. Znači imamo jako dobre igrače, imamo sve predispozicije za to da se pokažemo i u svetu. Ali u ovom trenutku se nalazimo isto kao i u samoj Srbiji na početku nekog puta koji je dosta dugačak i treba će nam nekoliko godina sigurno da se priključimo u Evropi pa i svetu. Postoji veliki broj igara, ali je najpopularnija i u svetu i kod nas 501 dupli izlaz. 501 dupli izlaz je poenta u tome da se kreće sa 501 poena i onda treba da se potroši, da se stigne do nule, što je moguće u najkraćem mogućem roku, i da se taj dupli izlaz sa duplim završi, tako da se dobije nula, tako da se recimo ostane na 40 i baca se dupla 20 i da bi se zatvorilo na nulu. Tako da je to najpopularniji deo i to se i u svetu najviše igra, ali ima tu još igra kriket, ima tu, postoje još i 301 i 701 dupli izlaz, postoji master out, postoje jako puno igara u Picado. Tako da je Picado jedan veoma širok sport u tom smislu. Svaka od ovih igara zastupljena je i u Nišu, u Picado klubu Čarli. Počeli smo sa treniranjem svi kod kuće, sada imamo prostorije ovde u naselju Branko Bjegović. Opština nam izašla u susret da nam dozvoljava korišćenje sale u mesnoj kancelariji, tako da tu imamo postavljene table za vežbu. Pre svega mogu da nam se priključe i jave na Facebook stranici, na Instagramu i na raznim društvenim mrežama. Picado ne spada u skupu grupu sportova, a može da ga igra kogod želi.
Što se tiče samog sporta, nije baš nešto preterano zahtevan sport. Jedna pikado tabla možda se kupi za nekih 5000 dinara, strelice takođe jedno od 30-40 evra, znači do nekih do 5000 dinara. Znači ako čovek uloži 10.000 dinara u ovaj sport, onda u narednih godinu dve može da koristi istu tablu. Na potreban je izuzetno mali prostor, pogledajte jedno bacačko polje koliko mesta zauzima, znači bukvalno u jednom kutku svoje sobe čovjek može da stvori uslove za treniranje i za igru. Tako da ja što se tiče mene, ja lično mislim da pikado nije među skupim sportovima. Postaje skup možda u tom trenutku kada čovjek počne ili kada igrač počne da putuje na turnire u inostranstvo i kada počne da posećuje, pa tu treba da plaća kotizacije i sve to. Ali za zabavu, za kućni trening, za druženje i za igru ne može da se kaže da je skup sport. U principu najbitnije je da neko voli da igra pikado i da ima vremena, jer je trening uvek presudan. Ništa posebno, imamo razne profile igrača, tako da svi se uklapaju u igru. Vrata pikado kluba Charlie širom su otvorena za sve zainteresovane. Potrebna je samo dobra volja. Eto, upoznali smo vas i sa pikadom i možda preporuka za sve vas za ovu jesen koja predstoji. Pikado nije mnogo skup sport, ne treba dosta ulaganja, pa se možete baviti i pikado. To je bilo sve za večerašnju emisiju. Hvala vam na pažnji i vidimo se narednog ponedeljka od 18:30.